Dobar dan trećaci, evo nas na matematici, malo ćemo da se za početak zabavimo jednim slikovitim zadatkom, da vidimo šta se tu radi i šta ćemo danas da obnovimo i radimo. Ovako, gore pogledajmo koliko imamo ovih ruža, ajde da ih izbrojimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dole imamo, kao što vidite, 3 vaze. Potrebno je da ruže složimo u vazi. Slagat ćemo ih tako da u svakoj vazi imamo isti broj ruža. Pa hajde stavimo prvo po jednu ružu u svaku vazu. Da vidimo šta će da se desi. Evo drugu stavljamo. Treću. I da vidimo šta će. Četvrtu nemamo. Jedna ruža nam je ostala. Stavili smo u 3 vaze po 3 ruže i jedna nam je ostala. Kako zovemo ono što nam ostane pri deljenju? Tako je, sama reč nam kaže ostatak. Dakle, kada smo podelili 10 ruža u 3 vaze, dobili smo po 3 ruže u svakom vazi i dobili smo jednu ružu kao ostatak. To je ta jedna ruža. I dakle, danas ćemo da obnovimo deljenje sa ostatkom. Vi ste već, siguran sam, dovoljno savladali, nije teško, delimo isto kao i klasično deljenje kada je broj deljenih delić deliocem. U ovom slučaju deljenje sa ostatkom nam govori da deliocem ne možemo podeliti deljenik u potpunosti. Možemo u nekom delu, nekom deo deljenika možemo podeliti, ali uvek nešto ostane. Da samo podsjetimo da broj koji ostaje kao ostatak mora biti manji ili veći od delioca, manji. Tako je, ako je delilac 5, broj koji ostaje može biti 4, 3, 2 ili 1, naprijed. Pa evo samo ovdje zadataka koji su bili za vas da provežbate. Imate ovdje rješenja da pogledate. U prvom zadatku nisam pisao postupak da bi sve lepo stalo ovdje, ali siguran sam da je jasno. Dakle, kako to zapisujemo? Kada 95 podelimo sa 2, dobijemo 47 i ostatak ili OST tačka kao skraćenica 1. Zatim ovdje pogledajte na isti način rešen zadatak. Drugi zadatak je bio koji će biti ostatak u deljenju brojeva 154 i 3. Ovdje nisam napisao odgovor. Zašto? Ovakvi zadaci često ne zahtijevaju odgovor u vašim radnim sveskama, ali naravno da ako imamo pitanje možemo zapisati. Ovo čak i ceo zadatak jedno pitanje. Sad ćemo da vidimo kako bi to mogli da zapišemo. Kada smo to podelili, dobili ostatak 1 i to zapisali ovdje, dakle 51 je ostatak 1, možemo odgovoriti ostatak pri deljenju će biti 1. Ostatak pri ovom deljenju će biti 1. Zatim smo imali ovaj treći zadatak, u kutiji ima 206 bombona, svako dete će dobiti to 9 bombona. Koliko dete će dobiti bombone, a koliko će bombona ostati u kutiji? Pa 206 ćemo podijeliti na 9 bombona, da vidimo da će tu biti 22 dece kada lepo izdelimo i ostaće 8. Tako da to napišete sve u odgovoru. Bombone će dobiti 22 dece i u kutiji će ostati 8 bombona. I četvrti zadatak, Milan seje žito. U svaku iskopanu rupu treba da stavi po 4 semena žita, ukupno ima 258 semena. Za koliko rupa ima semena, a koliko će mu semena ostati? Pa lako je, dakle, imamo koliko ima ukupno semena, podelimo to onoliko koliko će staviti u svaku rupu, to je 4. Kada to lepo podelimo, dobijamo 64, dakle popunit ću 64 rupe, ali ovdje vidimo da imamo ostatak. Pišemo to, ostatak 2, dvojka je manja od četvorke, tako da je taj ostatak dobar. I odgovor će biti, sad ovdje pitanje koliko će rupa semena ima za 64 rupe, kao što vidimo, i ostaće mu 2 semena. Međutim, ne mora uvek pitanje biti ovo. Pitanje može biti i drugačije. Evo da pogledam. Mama je ispekla 3 pleha kolača. U prvom je bilo 94 kolača, u drugom 85, a u trećem 63 kolača. Koliko je kolača je podelila u 3 jednaka tanjira, tako da u svakom ima jednak broj kolača. Ostatak je dala Milici da pojede. Koliko kolača je dobila Milica? Vraćamo se nazad da pišemo da radimo.
Evo ga. Dakle, ovdje je pitanje koliko kolača je dobila Milica. Kako rješavamo ovaj zadatak? Nemamo dati tačan broj kolača koji je mama ispekla. Tako da moramo prvo to da nađemo. Kako ćemo to naći? Pa to nije teško. Sabrat ćemo sve ove kolače koje je mama ispekla. Možemo da radimo na dva načina. Možemo prvo da saberemo, recimo, pa onda da delimo. Možemo sve to da stavimo i u zagradu, tako, pa onda na taj način dovodimo. Hajde na taj način da radimo. Koliko je ispeklo u prvom? 94. U drugom 85. I u trećem 63 kolača. Zatvaramo zagradu i sada to sve delimo sa 3, jer kaže kolače je podijelila u 3 jednaka tanjine. Deljeno sa 3. Jednako. Sada ovo sabiramo. Idemo u jedinici. 4, 5, 9. 4, 5 je 9. I 3, 12. 2 pišemo, 1 pamtimo. Gdje pamtimo 1? Pa iznad 100. Iznad 10. 9 i 8, 17. I 6, 23. I on 1, 24. Znači 242. Podeljeno sa 3. Evo ovo sad negdje lepo pišete sa strane, sjećate se toga. Dakle, negdje sa strane napišete ovo deljenje. 242 podeljeno sa 3 je jednako. Koliko ima trojke u dvojici? Nema ih, tako, pa uzimamo 24. Trojke u 24 ima 8. Jer je 8 puta 3, 24. Podlačimo. 24 minus 24 je 0. Ispustimo dvojku. Koliko dvojki ima u trojici? Znači koliko ih ima? 0, tako. Nema ih. Sada tu 0 možemo pisati jer nije na početku. 0 puta 3. 0 puta 3 je 0, pa ćemo pisati minus 0. Odvučemo. I ovdje nam ostaje dvojka, nemamo ništa da spustimo, manja je od trojke od delioca, tako da je tu ostatak 2. Pišemo i ost tačka k, može samo ost tačka, ali evo sad ćemo pisati ostatak 2. I to gore prepišemo, dakle. Ostaje jednako 80 i evo sad ćemo skraćenicu i ostatak 2. Vraćamo se da vidimo, ostatak je dala Milici da pojede. Pitanje glasi, koliko kolača je dobila Milica? Znači, ne treba sada napišemo u svakom danjivu je bilo 80 kolača. Ne, odgovaramo samo na pitanje koje je postavljeno. Koliko kolača je dobila Milica? I vi sad znate da je Milica je dobila 2 kolača. Pa dobro, nije loše, mogla je dobiti 1 ili nijedan, tako da nije loše prošao. Složite, siguran sam da i vi želite da dobite više kolača od 2, ali dobro, šta je tu? Nadam se da je ovo jasno. Znači, kada nemamo dato tačan broj, kada nam je dato, ne znam, 1., 2., 3., 4. dana ili kupi jednu kutiju, drugu kutiju, to saberemo, možete ovako, možete to sa strane i podelimo sa brojem koji nam treba i nađemo ostatak. Evo jednog zadatka koji ćete vi da uradite i da provežbate ovo sličanje. Dakle, Ana je za rekreativnu nastavu koja traje 6 dana, od mame dobila 256 dinara. Od tate 320 dinara, a od bake 233 dinara. Rešao je da novac podeli, tako da svakog dana troši jednako novca. Koliko novca će Ani ostati neraspodeljeno? Koliko novca će Ani ostati neraspodeljeno? Evo tu je zadatak, znači prisjetite šta smo pričali, šta treba se sabere, čime delimo i kako odgovaramo na pitanje, vodimo računa šta je tačno pitanje. Ja vas pozdravljam, srećan rad, dečaci, čujemo se, pozdrav!